jako mi je drago što se danas nalazimo evo u ovom prostoru, u našoj opštini, da predstavimo jedan veoma bitan i veoma značajan događaj, ne samo za našu lokalnu istoriju, već svi znamo znači šta znači Drugi svjetski rat u globalnom nivou. Danas imamo različita tumačenja tih događaja, danas imamo neke laike koji se bave navodno naukom, ali je to van svih metodoloških principa i van svih metodoloških saznanja i izvora koje bi trebali da koristimo, i zato smo mi ovde danas da pokušamo da upravo na osnovu tih principa, na osnovu tih saznanja, na osnovu arhivske građe, kažemo nešto o našoj lokalnoj istoriji i istoriji ove jugoistočne Srbije, koja zaista ima šta da ponudi i šta da kaže u našoj istoriji. Mi se kao udruženje trudimo da svaki bitan događaj obeležimo, da nagovestimo o njemu, da pričamo o njemu zajedno. Znači, tu grad Pirot zaista nas pomaže u svakom pogledu, i ustanove kulture, pored arhiva, znači i biblioteka, i muze, i galerija, i dom kulture su uvek prisutni i uvek nam izlaze u susret da prikažemo na pravi način, da to nije senzacionalistički, da tu ne postoje neke mistifikacije, da u tome nema nikakvih teorija zavera. Znači, mi pokušavamo da se bavimo istinom na osnovu dokumenata koji su dokazivi i koji su proverljivi, a ostalo ostavljamo ovim YouTube naučnicima. Imat ćemo borbu sa njima, verovatno veliku, ali nadam se da će ipak ova naša metodologija i naša istina izaći na prvi plan. Zato vam se zaista zahvaljujem što ste došli, pogotovo u ovom broju. Mi smo negde oko 17-18 prijavljenih, danas se nalazimo 15 nas koji će prezentovati svoje radove, i mislim da je to za nas, za ovaj naučni skup, zaista veliki uspeh. Zahvaljujem se svima i želim vam srećan rad tokom dana.